automobili, putovanja u zemlji i inostranstvu, tehnička roba, stan u Beogradu. To su nagrade nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Potrebno je sakupiti 10 fiskalnih računa ili 10 slipova minimalne vrednosti od po 100 dinara izdatih od početka ove godine. Cilj igre je da se građani podstaknu da se uključe u borbu protiv sive ekonomije, odnosno da se uveća broj izdatih fiskalnih računa u prodavnicama. Da li građani opštine Stara Pazova uzimaju račune i da li ih skupljaju za nagradnu igru? 4 koverta sam poslao već. A jel imate sreće u nagradnim igrama? Ne, kad se potučem dobijem, a kad igram onda izgubim. Ne skupljam račune. Jel imaš naviku da uzmeš uopšte račun u prodavnici? Imam, ali ono, ne skupljam. Misliš da nemaš sreće u nagradnim igrama? Nemam sreće, nemam, sigurno nemam sreće. Samo nam trebaju kuverte da pošaljemo. I tako da ćemo vidjeti dalje šta će biti. Koliko ste već skupili? Koliko imam, Kristina, ti si brojila. Ima i puno. Pa uzmem račun, ali ne igram nagradne igre. Zašto? Nemate sreće u nagradnim igrama? Pa ne, nije to presudno, već jednostavno nisam zainteresovan za tu nagradnu igru, ali svakako da uzmem taj fiskalni račun, jer mislim da ga treba uzeti. Da. Jeste već nešto i poslali? Nisam. Koliko ste skupili? Imam 10, 12, tako nešto. Ali imate sreće u nagradnim igrama? Ne, nije u jednoj. Nisam ni čula koja je to nagrada. Čuo sam, mi skupljam ih, ali nisam još poslao. Koliko ste skupili? Ne znam. Jel imate sreće u nagradnim igrama? Ne. Evo 4 paketa, 4x10. Da, ja sad idemo dalje. Računi i slipovi šalju se u kovertama koje su besplatne, a u pošti u Staroj Pazovi mogu se dobiti na šalteru broj 6. Kako saznajemo, do sada je u Pazovačkoj pošti podeljeno preko 4000 koverata. Građani koji su pre odluke vlade Srbije o besplatnom slanju koverata platili poštarinu ili kupili poštansku marku imaju pravo na povraćaj novca.